Ljubinka, stani da popričam. Ja se ovog puta ne vraćam. Hoću razvod. Šta ti njoj možeš da pružiš ovde? Kako budućnost ona ima u ovoj selendri? To je ideja malo nenormalna. Pa baš zato će da uspe. I mislim da bi bilo super da mu ovde sagradimo spomenik, postanemo velika turistička atrakcija. Kakav spomenik, pope ljudi, ste svi kršteni, šta vi? Kakav Michael Jackson, jeste vi normalni? Michael, on je najveći cigan od svih cigana. I to svi znaju, to nije neka tajna. Ja sam njegov najveći obožavalac. Ja sam svima na Facebooku javila za vaš spomenik. Svi su oduševljeni, svi hoće da dođu. Obećao si Jeleni. Obećao si celom mestu. Radi bar nešto kako valja. Ti prestaneš da provociraš. Kako ja provociraš? Ti provociraš ovaj narod s tim tvojim spomenikom. Šta ti je, čoveč? Oni hoće da mu dižu spomenik. Ovde, gospodo, ovde u našoj Srbiji! Još i da te ubije zbog tog tvog spomenika. Ti to brineš za mene? Pa brinem se. Ti znaš da ja sve stavljam na kocku s ovim tvojim spomenikom. Ako me zjebeš, mrtav si. Imaćeš divan dan sutra. Poštovani gospodine Jackson!